Veliki šef je učesnicima elite pripremio iznenađenje, oni ni ne slute o čemu se radi. Utorak u eliti predviđen je za žurku, a veliki šef iz nedelje u nedelju iznenađuje učesnike, pa je tako odlučio da sljedeće nedelje Nada Topčagić bude specijalan gost. Ona će doći na imanje kako bi ulepšala provod i dovela atmosferu do usijanja, po čemu je definitivno poznata, pa je uvijek rado viđen gost na proslavama i žurkama. Pored nje učesnike elite će uveseljavati i DJ Neba, koji je redovan gost utorkom, a gledaoci ne mogu da zamisle žurku bez njega. Naravno, ukućani ne slute šta im veliki šef priprema, a definitivno je pred nama uzbudljiva žurka. Veliki šef svakog utorka iznenadi za drugare, a kako će oni reagovati, ostaje nam da ispratimo.